Dobar dan svima i dobrodošli na naš kanal Glas vaspitača. Danas je malo opušteniji kontent. Ovog puta ćemo se igrati igre rečima, verovatno svima to poznato. Jedan od nas dve će držati slušalice, će pogađati reči. Nadamo se da ćete uživati i da će vam se svidjeti ovakav vid videa. Da me čuješ? Ne čujem se ništa. Čekaj. Psihologija. Psihologija. Da. Bravo! Antropologija. Šta? Pa nećete meni tako lako pojeti. Alogija. Antropologija. Antropologija. Anarhično. Antropologija. Anarhično. Alo. Anarhično. A? Daj mi se. Anarhično. Atomija. Ne. Atomija. Antički. R. I. J. Dž. J. I. S. Pedagogija. Pedagogija. Da. Tantrum. Kako? Tantrum. Na. Tantrum. Na. Tantrum. Rad. T. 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 A. Tata. Tantrum. Tako je dobra muzika. Tatu. Tantrum. Trum. M. Tantrum. Adaptacija. Kako? Aj ti malo da pogađaš reći. Ajde. Anamija. Adaptacija. Amnezija. Ne, čekaj. To nema veze sa vaspitanjem. Adaptacija. Predškolci. Predškolski. Predškolci. Da, bravo. Disciplina. Jesi to pogodila već? Kako? Ja te čujem. Nije Di. Si. Di. Si. Di. Ti. Znaš kako je teško? Disciplina. Disciplina. Bravo. Koliko imaš ti reči tu? 10. Montessori. Po? Ne gledaj mi usta, ne u oči. Montessori. Slušaj pesmu. Ne čujem. Montessori. Bravo. Šta? Još jedna. Antropologija. Antropologija. Jesi to pogodila već? Andragogija. Sve ti je na ja. Analogija. Andragogija. Anatomija. Andragogija. Ja. Ja. A. Ja, a. Da. Andragogija. T. D. R. D. Andragogija. Razumiješ? Šta ti je to, čoveče? Pa nije T. D. Nije T. Nego je D. Ja. Andragogija. Andragogija. Šta je ovo, molim? Ali kako je čudno da ja pogađam? Čujem ovdje reči, treba pogađam tvoje reči. Metodika. Pedagogija. Metodika. Pedijatrija. Ne. Na P je. M. Montologija. Mentor. Ne. Metodika. Mentor. Ne, okej. Metodika. Inkluzija. Kako? Inologija. Inovacija. Ne. K. Inkluzija. Igra. Ja tebi isto. Igra. Bravo! Ljubav. Ljubav. Da, uber. Uz neku drugu pesmu, evo ti meni. Ljubav. Da. Ne mogu da ti ne čuješ mene šta. Čujem te. Pa to ti kažem, čuješ me. Ne čujem te, nego... Kaži. Privrženost. Stavi ruke, vretu. Kako? Privrženost. Novogodišnji. Igra školice. Privikavanje. Ne. Mama. Pripremna predškolska. Aha. R. I. Privoleti.
Enost. Šta smo rekli? A privrženost. Bravo! Pričale. Socijalizacija. Socijalizacija. Bravo. Intolerancija. Izolacija. Ne. La. N. Ila. N. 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 Ila. N. Tolerancija. Intolerancija. Bravo! Intolerancija. Da! Poslednja reč. Mozak. Ne. Urelica. Uletela. G. Gugu. G. Šta duvaš, be? G. Ala. G. Spremna sam, lepo mi objasni. Guralica. Ulazak. Gledaj me. Guralica. Ne bi znala šta je. Četvrto. G. Bravo! Ralica. Ralica. Gurati. Gledaj. Ni. Guralica. Da! Sad ćemo da objasnimo pojmove koje... Sad počinjem. Objašnjamo. Prvo je bila adaptacija. Adaptacija jeste privikavanje prosto deteta na vrtić. Tantrum. Tantrum je napad besa kod dece. Sljedeća reč koju si ti pogodila jeste anarhično. To je anarhičan tip, onaj koji je tip dozvoljava sve, nema nikakve granice i Da. Pedagogija, nauka o vaspitanju. Disciplina, to svi znamo šta je to, nekako Da. objašnjavam. Montessori, Marija Montessori je bila žena koja se bavila vaspitanjem i obrazovanjem dece. Antropologija je nauka koja proučava ljudski život i ljudsku kulturu. Andragogija je nauka, proučava teoriju i praksu. To ima veze sa više vaspitačima, doduše i roditeljima. Ako metodika ili metodologija to je nauka o metodama i putevima i načinu naučnog istraživanja. Sljedeće što je Tamara pogađala je inkluzija. Mislim da za inkluziju u suštini svi znamo, da je to u stvari postupak uključivanja dece sa posebnim potrebama u vrtiće. Sljedeće što je Tamara pogađala je igra, ono što i svi takođe znamo. Igra je rekreativna aktivnost koja uključuje jednog ili više učesnika. Ljubav, to je Tamara pogodila. Ljubav je kad se pogodi ljubav. Eto, to je ljubav. Privrženost, to je emocionalna veza između pojedinaca. Socijalizacija, uticaj socijalne sredine na razvitak ličnosti. Intolerancija, mislim da to je u suštini većini roditelja poznato, to je intolerancija na neku određenu hranu. Urelica je igračka s pomoć koje deca počinju da vežbaju svoj hod. Ako vam se video svideo, lajkujte, šerujte i subscribe-ujte. A mi se vidimo u sledećem videu.